Dragi gledaoci, moj današnji gost je jedan jako talentovan mladi pevač raskošnog glasa. Osim brojnih hitova, on je uvek sjajan sagovornik u intervjuima, iako ih ne daje previše često. Sada će on bez dlake na jeziku progovoriti na brojne teme, kako iz svoje muzičke karijere, tako i svog učešća u realitiju. U pitanju je Mišel Gvozdenović. Mišel, lepo te videti. Drago mi je da je ovo tvoj prvi intervju za Hype. Nadamo se da će ih biti još puno. Ja se nadam da hoće. Pre svega, veliko hvala na pozivu u tvoju emisiju i naravno da pozdravim sve gledalce Hype televizije. Hvala ti puno što se odazvao. Reci mi prvo što ima novo kod tebe. Kako si? Bogu hvala, dobro sam. Prošli su praznici, prošla je Nova godina, radilo je se dosta i sad je došlo neko vreme, neko malo zatišje posle praznika. Posle puno nastupa da malo odmorim, a evo došlo je vreme da se družim s vama. Lepo, reci ti meni, kako si proveo praznike? Si uspio malo sa porodicom da uživaš, da odete neko putovanje ili neke poklone bar da razmenite? Pa to je bila uglavnom sa porodicom, da kažemo, jedan familijarni ambijent. Kupovali smo poklone, kupili smo poklončiće za našu ćerkicu, supruga i ja. Družili smo se, provodimo vremena dosta zajedno, onda kad ne radim nisam tu, ali kad završim posao pokušavam da nekako nadoknadim i svoj život, svoj privatni život i da se posvetim svojoj porodici. Lepo, reci ti meni, koji su ti dalji sad planovi na polju karijere? Da li planiraš neku novu pesmu? Što se tiče karijere, snimao sam novu pesmu. Sad se trudim da malo ubrzam to, da snimam spot. Druga pesma isto polako se priprema da se snima, tako da u nekom narednom periodu, malo kad prođe zima, očekujte nešto novo od mene. Tako da bit će snimanja. Nisam dugo snimao ništa novo jer dosta radim, mnogo imam nastupa. Ja sam se nekako fokusirao više na veselja. Radim i nastupe, ali nekako odlučio sam se na tu stranu da više radim neka privatna veselja, ali sam tu, što se kaže, za svako druženje i za svaki nastup. Lepo, kad su u pitanju ta veselja, neko se uvek pominje tema bakšiša. O tebi se isto mnogo pisalo da uzimaš dobre bakšiše. Sad moram da kažem, bila je ona neka priča kao si krao bakšiš. Ajde, šta ti imaš da odgovoriš? Koja je prava istina o tome? Pa ja jedino mogu osmehom da odgovorim na to pitanje. Ljudi znaju ko sam ja, ja sam već dugo na estradi. Kad kažemo dugo, to je već nekih punih 14 godina. Ti neko možda smeješ to te priče? Mislim da ne bi mogao neko da opstane tako dugo, da je lažljiv u svom poslu, da radi to što je se pominjalo da ja radim. Ja mogu samo to da demantujem, da kažem da to nije istina i da se nadovežem i da kažem da radim svoj posao onako kako smatram da treba da ga radim. Narod je zadovoljan sa mojim nastupom, mojim poslom, tako da svaki dinar i svaki nastup sam pošteno odradio. Lepo. Reci mi, evo, brojne koleginice su izdale albume prošle godine, izdominirale su Karla Euša, Teatirović, Milica Pavlović-Prijovićka. Kako bi ti prokomentarisao? Da li imaš neki omiljeni album, možda neki ti se nije svideo? Pa ja mogu da komentarišem za koleginice koje si sad napomenuo da one ozbiljno grade svoju karijeru, da su jako aktuelne i svaka im čast na tome. Mogu samo da im skinem kapu i da im čestitam na tome. Naravno, ja podržavam sve kolege i svako radi onako svoj posao kako smatra da treba da ga rade. One stvarno snimaju dosta i jako su i uspešne zbog toga. Mislim da nije ključno biti uspešan ako samo snimaš mnogo pesama i ako ti ima non-stop na televiziji. Jer prosto, ajde pričam sad u svoje ime, ja sam neko ko, na primjer, nije snimao ništa dugo, ali sam dosta na terenu, što znači da narod je zadovoljan sa mnom, sa mojim radom, sa mojim trudom, sa mojim glasovnim sposobnostima, ajde tako da kažem. Tako da mislim da nije ključni uspeh samo snimati, već odazvati se tamo gdje si pozvan, odraditi svoj posao kako treba. I za mene najveća reklama nekako od usta do usta, jer kad ja odradim jedno veselje dobro, ja većinom kad odradim veselje imam minimum 5 do 10 poziva za neka naredna veselja. Ja tako funkcionišem. Sad svako bira, da kažem, neki svoj pravac kako će da gradi svoju karijeru. Ja sam birao ovaj pravac. Lepo. Kaži mi, da li postoji ta doza ljubomore, sabotaže na estradi? Jesi osjetio nekad to na svojoj koži? Pa ja verujem da postoji sigurno neka ljubomora, možda malo i sabotaža, ali ja se ne osvrćem puno na to. Poštujem sve kolege, sa nekim kolegama se družim, sa nekima sam u kolegijalnim dobrim odnosima, ni sa kim nisam u svađi.
Tako da sigurno postoji neka ljubomora, ali kad sam ja u pitanju, ja zaista nisam ljubomoran ni na kog, mogu da stanem sa svakim da se pozdravim, sa svakim mogu da odradim možda neku zajedničku svirku, tezgu, kako god. Tako da ja nemam problem sa tim i nisam zaista ljubomoran ni na kog. Lepo. Kaži mi, u kakvom ti duetu maštaš? Mogu reći da zavidim pojedinima na karijeri, jer imaju... Pa zavidim da pogotovo ovim starijim pevačima, ljudi koji su tu 30, 40 i 50 godina, to su ljudi koji su ozbiljno izgradili svoje karijere, kao na primjer pokojni Šaban Šaulić, naš veliki kućni prijatelj, moj porodični prijatelj Ljuba Aličić, mnogo volim Harisa Džinovića. Ima tu i pevačica, ali eto sad da ne nabrajam. To su osobe koje dugo grade svoju karijeru i tu su toliko dugo zato što zaista vrede. Da. A u kakvom ti duetu maštaš? S kim, naprijed, bi najviše volao snimiš duet i da li možda postoji neko s druge strane s kim nikad ne bi snimio duet? Što se tiče dueta, ja bih snimao duet sa nekim ko je onako energičan, ko je onako prodoran, jak pevač. Volao bih da snimim duet sa nekim ko je, da kažemo, ajde, poznatiji od mene, s kim bi kliknuo. Sad, ko bi to tačno moglo da bude? Ja mislim da bi se prilagodio svakom pevaču ili pevačici što se tiče dueta, ali eto, volao bih da snimim duet sa nekim koji je iskusniji od mene, da napravimo neki onako ozbiljan bum, što se kaže, neka starija generacija sa mlađom. Znači, to bi pre bila neka, kao što kažeš, naprimjer, Jana Stoja, ali tako, starija neka, ili neka mlađa, tipa Teja Tirović, Milica Pavlović? Ne bih se bunio ni sa mlađim, ali, kažem, nekako, možda bih malo više volio da snimim duet sa nekim koji je iskusniji od mene, koji je duže na estradi, ali mislim da bi se zaista sa svakim uklopio. Sve zavisi onako kako bi pesma legla obostrano. A ima li neko s kim ne bi nikad snimio duet? Pa ne postoji nikog ko bi bojkotao za duet. Prosto, ja mislim da zavisi to od pesme. Kad bi mi neko ponudio duet ili kad bi nekom ponudio duet, ja bih nekako prostudirao tu pesmu da vidim ja kad bi nekom nudio duet, kome bi to leglo dobro i koga ja vidim u toj pesmi sa mnom. A naravno isto da pričamo sa te suprotne strane, kad bi meni neko ponudio duet, ja bi prvo poslušao pesmu dobro i da vidim da li sebe pronalazim u to i da li mogu to da kažemo onako donesem kako to treba u duetu. Ne bi po svaku cenu snimao sa nekim duet, da bih snimio sam. Jasno mi je. E sad, pomenuo si pokojnog Šabana, mnogima nije poznata činjenica su tebi i Šaban i Hasan Dudić rođaci, pa možeš li nam ispričaš neku anegdotu, neki doživljaj, recimo, vezan za Šabana? Nešto što je bilo najzanimljivije. Pa mogu. Sedeli smo više puta zajedno. Šaban je bio jedan veliki bojem, čovjek koji je volao kafanu, druženje, prijatelje, drugare, muziku, ali nekako Šaban je bio u tom privatnom druženju nekako dosta drugačiji. U neka 4 zida gde sedimo društvo, gde zapevamo, gde sedimo satima, popimo po neku, pogodi nas neka pesma, on peva neke njegove nove pesme koje nikad nisu snimane do tad ili koje će se tek snimati. To je bilo zadovoljstvo ipak sedeti sa tako velikim čovekom, čovek koji je onako, što se kaže, priznat kralj narodne muzike, tako da nek mu je laka zemlja, bila mi je stvarno čast i zadovoljstvo sedeti s njim, bez obzira što smo mi, da kažemo, bliža familija. Jer Šaban Šaulić i moj deda s majčine strane su braća od rođenih sestara, tako da blizak rod i treća sestra, to je majka Hasana Dudića. Pamtim kako Šabanovu majku, tako pamtim i majku Hasana Dudića. Oni su mene držali u naručju, sećam ih se, pamtim neke lepe stvari i nekako to je bilo, ajde, deo mog detinjstva. Mislim, upoznao sam ih i drago mi je zbog toga, ipak smo mi blizak rod. Lepo. Sad kad smo već počeli o tvom privatnom životu, ajde da se dotaknemo tvog braka sa Janom. Reci mi, kako izgleda vaš brak sad? Koliko je brak promenio tvoj privatni život? Odnosno kad si bio momak, to je skoro. Pa brak je nešto po meni najlepše što može čoveku da se desi i mislim da to samo može jednom da se desi pravi brak. Mislim da je moj brak sa mojim suprugom zaista pravi brak, da smo jedan skladan par i naravno naš život je obogatio naša ćerka Mija. Kad postaneš otac, nekako totalno se promeni čovek se nekako fokusira na dete i ona nam je nekako svetla tačka. Mislim, ona nam je nešto najbitnije i
za nju ne postoji šta ne bih uradio, kako i za svoju suprugu, tako i za svoju ćerku, tako da to je nešto najlepše što onako muškarca može da, čime može Bog da ga, da kažem, nagradi. Da. A reci mi, malo su vas kritikovali zbog razlike u godinama. 13 godina nije toliko velika razlika, ali baš se pisalo. Znaš, baš je bilo puno naslova, Mišel oženio, mlađu. Pa pisalo je se svašta nešto. Sve što je se pisalo, ništa tu ružno se nije pisalo. Jedina ta, da kažem, razlika u godinama. Prosto, rekao sam ti malo pre nego što smo počeli intervju, mislim da ništa nije slučajno. Mislim da prosto onaj gore, dragi Bog, je prosto mene čuvao za nju i nju za mene. Tako da sve to od Boga i ja sam zahvalan na tome. Ta razlika se i ne vidi i ne primećuje puno zato što funkcionišemo dobro, sve se dogovaramo i onako smo skladan par, kao što sam i rekao malo pre. Tako da... Znači misliš da je sudbina tu umešala prste? Pa da, naravno, sudbina je nešto od čega čovjek ne može da pobegne, a tu sudbinu kroji naravno dragi Bog i on je prosto hteo tako to da bude i ja sam mu zahvalan na tome, zaista. A je li slučajnost, moram te pitati, da se vi venčate baš na rođendan tvoje najveća obožavateljka Miljane Kulić? Pa dobro, moja najveća obožavateljka, ne mogu reći da je najveća obožavateljka. Svi vi manje više znate kroz šta sam ja prolazio sa dotičnom gospođom. Ne bih previše o tome da pričam. Rekao sam ti i malo pre, stvarno nikog ne mrzim pa ni nju. Nemam ništa protiv nikog pa ni protiv nje. Znači oprostio si sve što je bilo, a? Ma čovjek je veliki onoliko koliko može da oprosti. Ja opraštam sve i završilo je se to. To je nešto što je iza mene, iza nas, ne ponovilo se. Tako da ne znam šta bih rekao dalje na tu temu. A kaži mi, da li ti je drago što je Jana neko ko nije iz svete estrade, ona je stomatološka sestra, je li ti drago što nisi oženio neku estradnu ličnost? Pa vi, Boga mi, znate dosta čime se bavi Jana, nisam znao da ste toliko dobro informisani. Svaka čast. Drago mi je, mislim, moja supruga Jana da je i iz sveta muzike, ja bi to isto dobro prihvatio. Mislim, razumeo bih je, znam šta nosi naš posao i znam da naš posao nije lak, međutim nije iz nekog suprotnog posla. Mnogo je bitno da ona razume pre svega moj posao, zna čime se ja bavim, zna da dosta nisam kući, zna da dosta putujem, ali prosto da se to sve nadoknaditi kada ne radim. Ja isto nju podržavam u njenom poslu i naravno podrška sam ja njoj kako i ona meni. A reci mi, pričali smo koliko te je brak promenio, koliko te je roditeljstvo promenilo, ko je više razmazio Miju, ti ili Jana? Malo pre sam baš rekao, mnogo me promenilo, prosto ja sam uvek voleo decu, ali kad dobiješ nešto, kad dobiješ svoje dete, prosto to ne može se opiše. Znači, mislim da ta ljubav i to nešto što dobiješ, što pružiš ti kao roditelj, pa evo Mija će skoro 11 mjeseci da napuni, sad dobijam i taj feedback od nje i to je nešto najlepše što čovjek može da dobije. To je iskrena ljubav, to je, ja mislim, nekako najiskrenija ljubav, pre svega supruga, pa onda kad dobiješ sa suprugom dete, ta ljubav je neprocenjiva i to ne može se meri ni sa čim. To je nešto najlepše, zaista. Reci ti sad meni, da li je učešće u realitiju pozitivno ili negativno uticalo na tvoju muzičku karijeru? Pa mnogi su me to pitali. Ja mislim da sve što je i pozitivno i negativno, mislim da je sve pozitivno. Ja sve gledam kao pozitivno. Prosto moram da napomenem, ja nisam reality igrač, ja sam neko ko se bavi javnim poslom, ja sam estradni umetnik ili kako kažu pevač. Ja mislim da mi je donelo dosta dobro. Šta mi je donelo dosta dobro? Prosto u koroni, kada je bila korona, nismo radili. Ja sam više puta odbijao reality program, reality show. Nisam sebe video u tom, međutim, kad je došla korona, nismo radili dugo. Meni je pružena dobra prilika. Mogao sam da napredujem, mogao sam da imam, da kažem, neki posao u tom periodu kad nisam radio svoj posao. Prihvatio sam ga oberučke, da je bilo teško, jeste bilo teško, ali sam izvukao jednu dobru pouku i jednu životnu lekciju, jedno životno iskustvo više. Tako da ja smatram to pozitivno. A je li imaš i dalje ponude? Jel se desete sad zovu za neki reality? Znam da odeš nekada pevaš i to, ali je li imaš ponude onako da uđeš u neki? Imao sam ponude sigurno, ali sad već, ajde da kažem onako iskreno, moj život se dosta promenio. Mislim da, ajde kad već pričamo o realitiju, ne bih mogao da ostavim svoju porodicu tako dugo, jer taj reality
gdje sam bio traje 10 mjeseci. Ja sam tu učestvovao od prvog do posljednjeg dana i mislim da ne bih mogao toliko da budem odsutan kao roditelj od kuće zbog svoje porodice, zbog svog deteta i prosto teško bih sada to prihvatio. Tad sam bio momak, tada sam bio samostalan, tada sam samo razmišljao o sebi, nisam imao druge obaveze, ali sad u ulozi oca mislim da bi to bilo malo teže. Da, a reci mi, gde je bolja zarada? Da li u realitiju ili kao pevač? Ako može uopšte se napravi ta paralela, jer kao što si rekao, to je bio neki drugi period korone i to. Pa ja mogu da pričam u svoje ime. Pa dobro, da. Da, mislim, svaki reality učesnik ima neki svoj honorar. Ja mogu da pričam o svom honoraru i ne krijem to. Mislim, neću sad da pričam detaljno o nekom svom honoraru, koliki mi je bio honorar. Moj honorar je bio poprilično velik za mene. Ja sam zaradio poprilično dosta para u realitiju, ali sam i dao sebe dosta tamo. Dugo sam bio odsutan od kuće. Taj posao je trajao 10 mjeseci. Tako da, ipak bi se ja držao svog posla. U mom poslu ko želi i ko hoće da radi, ko je talentovan i ko je nadaren za muziku može da zaradi. I narod prosto, ne možeš ti narod da foliraš. Kad dođeš kod ljudi, ti moraš da daš sebe, ti moraš da radiš svoj posao kako treba, ti moraš biti jako prizeman kao što ja i jesam među narodom. Narod želi da ti priđe, narod želi da te dotakne, narod želi da te zagrli, moraš biti otvoren za druženje. Naravno, sve ima, da kažem, neki svoj limit. Kako se neko ophodi prema meni, tako ja uzvratim puta 3. Ja sam zadovoljan, moja publika je većinom dobar narod, ne kažem da nekad se nije desilo nešto što je ružno, naravno dešavalo je se ili neka neprijatna situacija, ali ja prosto gledam da to što pre nekako da rešim i da okrenem na šalu i da opet, što se kaže, ja ispadnem čovek i da sve to prođe kako treba. A reci mi, evo što se tiče, kao što ste rekao, tih nekih neprijatnih situacija, da li si imao, sem opet Miljane za koju znamo, da li si imao još problema s fanovima? Nisam imao nekih većih problema sem sa, da kažemo, sa dotičnom gospođom. Nisam imao, hvala Bogu, jer taj problem koji sam imao je bio stvarno velik, ali opet, ne želim da se podsjećam, bilo je prošlo. Ali moram te pitam, evo čekaj, ovi nastup, znači, pisalo se, ofarbala ti je pse i kuću roze, to je tačno, tako? A kaži mi, da li je tačno ti ona pretila pištoljem? Sad ću ti kažem, Kera nije mogla... Kera mi je nešto sa nekim kremama, ne znam šta već, zato što je kućni ljubimac u dvorištu stvarno bio dobar Ker, jer u Čačku se meni nalazi kuća baš do glavne ulice, mislim do same glavne ulice, jedna od najprometnijih ulica u Čačku. Tako da tu prolaze i deca, idu u školu, proture ruku kroz ogradu da maze Kera. Ja nisam imao krvoločnog Kera, nego sam imao Kera koji je onako stvarno dobar. Niti bih volio, ne daj Bože, da Ker napadne bilo koga, pa ni, ne daj Bože, dete neko u prolazu. Bilo je tu svašta nešto, bilo je tu dosta problema, ali to je se rešilo i nadam se da ih više neće biti. A ta pretnja pištoljem? A ta pretnja pištoljem, pretnji jeste bilo, sad da li pištoljem ili onom, aj reću, zaista jeste bila ta pretnja. Ne direktno sa njene strane, nego od nekog iz njene porodice. Ali ja sam to... Nećeš nam reći da li je to Marija, da li je otac? Ne bih dalje ne bih uopšte da dajem previše prostora toj temi. To je bilo, prošlo je, bilo je neprijatno. A moram te pitam, šta je nešto najgore što ti uradila ona? Nešto najgore? Pa najgore, iskreno, najgore mi je bilo u realitiju, u istom si prostoru. Ne možeš da pobegneš odatle, ne možeš da reaguješ, ne mogu da pozovem policiju, ne mogu da... Bilo je tu nekih ružnih situacija. Ne mogu ja sad ni da kažem sve da je baš ružno sa Miljane strane. Bilo je tu i nekih dobrih gestova s njene strane u tom realitiju. Bilo je ružnih, bilo je lepih. Kažem opet, stvarno nikog ne mrzim, nemam ništa protiv nikog. Ja želim svu sreću i kao što želim i svakom. Bilo, prošlo, ne ponovilo se. Da, dosta smo Miljani. Ajde da prokomentarišemo još neke reality igrače, pa se vraćamo na tebe. Ajde reci ti meni iz sad aktualni trugom Matora, Anita, Anđelo. Ti si bio, da kažemo,
u nekim solidnim, korektnim odnosima sa Matorom. Da. Šta ti misliš, da li ona zaslužila ovo što je se dešava? Mnogi komentarišu da je to kao karma vraća jer je ona nekako uvek se mešala u tuđe. Sa Matorom sam ja imao jedan sitan konflikt tad kada sam bio u realitiju. Ja Matoru znam i pre realitija. Mator je onako društven lik, voli da se druži, voli lepe devojke, jel? Tako da, sad, da li ona to zaslužuje? Ja mislim da niko ne zaslužuje prevaru. Da li je sad ona, da kažem, možda uticala na to da bi bila prevarena, ne znam, ne poznajem Anitu lično. Žao mi je zbog Matore, kao i zbog svakog drugog. Što se tiče Anđela znam, upoznao sam ga u reality showu, za mene to je jedan jako kvalitetan i dobar momak. Sad šta je se tu izdešavalo, oni, koliko sam ja razumeo, oni su prijatelji bili, pa nisu bili, pa su se mirili. Pa je Anđelo bio sa Sanjom Stanković, posle nje, pa... Znači, Anđelo voli da iskida ribe. Pa sad je sa Anitom, iskreno ti kažem i ne pratim. A evo ti si bio u realitiju. Ne stižem, mislim da pratim puno realitiju. Jel možda to i nameštena priča? Da nije možda to neki njihov dogovor zbog pobede, zbog novca? Možda i jeste. Možda i jeste. Meni Anđelo ne delio neki, da kažem, dečko koji voli da nešto radi zarad neke popularnosti. Možda nekako ga je možda i privukla ta Anita. Da, pa moguće. Šta je tu, a Anita onako ranjena, on dečko fin, lep dečko, normalan. Ja mislim da ga je čak stvarno i privukla. Da li sad to slučajnost da je to po drugi put, jer je to vezano za Matoru, ne znam. Da, a reci mi, sad nažalost, sve je pogodila te vest o smrti Janjušovog brata. Ti opet znaš Janjuša, kako ti komentarišeš to? Janjuša sam isto upoznao u realitiju, mislim, pratio sam malo reality pre nego što sam bio u njemu. On je onako po meni zanimljiv lik, smatram da je neko ko stvarno treba realitiju. Mogu samo da kažem za njegovu situaciju, ne daj Bože nikom, pa ni onom što se kaže u narodu najgorem dušmanu. Tako nešto da se desi, da izgubiš rođenog brata, jako mlad dečko, nisam ga znao, ali mi je stvarno žao kad čujem da neko je izgubio život i da je neko izgubio. Pa može li nekog biti bliži od brata, oca, majke? Ne može biti bliži, tako da iskreno saučešće njemu i njegovoj porodici i žao mi je što je se to desilo. Mislim da to ne zaslužuje niko, pa ni Janjuš. Naravno. Sad, osoba s kojom si ti imao najviše sukoba, možemo reći, je Kristijan Golubović. Jel se to rešilo? Jeste li sad u bilo kakvom kontaktu? Šta misliš o njemu nakon svega? Ne, ja sam Kristijana upoznao u realitiju, mi smo se tamo družili dosta, Kristijan, Čorba i ja, mi smo bili, da kažemo, ti pubovci. Družili smo se dok je to imalo smisla, dok je to bilo okej, dok nisu krenuli neki napadi, neke rasprave tamo vamo. Ja nikog nisam tu vređao, nisam želeo nikog da vređam, nemam ni potrebu nikog da vređam. Prosto nismo imali više zajedničku temu i naše drugarstvo, nismo mi bili prijatelji, da se razumemo. Postoji poznanik, drug i prijatelj. Mi smo više bili poznanici, pa i tu neki drugari, jer smo dosta provodili vremena zajedno pod istim krovom, to jeste zadruga. Ali prosto nismo mogli više da funkcionišemo. Ja nisam hteo da zalazim u neke svađe, da se svađam, raspravljam bez veze, da nekog okrivljujem lažno. Ne volim da mene neko okrivljuje lažno, niti sam ja koga okrivljivao lažno, tako da stavili smo to po stranu, svako je krenuo svojim putem. Oni su napustili reality pre mene. Ja sam ostao od nas troje do kraja. I to je to, svak svojim putem i tako je najbolje. A pisalo se će ga tvoja porodica tužiti? Je se to desilo? Pisalo se imao neke sukobe sa tvojim bratom? Pisano je i meni je rečeno u realitiju da je moja porodica tužila njega. Moja porodica nije tužila nikog, niti smatram da moja porodica ima potrebe bilo koga da tuži. Ako neko treba se tuži, tužit ću ja. Ja ne volim da se tužakam ni sa kim, nemam vremena za to, smatram da je to jedna budalaština, ako to mogu da kažem onako blago. Tako da svako ima pravo da kaže ono što on želi. Da li je to tako? Milionski auditorijum je gledao, doneo je sud, tako da ne može niko da kaže nešto za tebe ono što ti nisi. On može da kaže, ali narod je tu da sudi i da vidi i da te upozna. Narod je imao prilike mene da upozna 10 mjeseci svakodnevno. I narod je video ko je kakav, a i vidi se.
ko je koliko ostao tamo, tako da narod je taj koji odlučuje. Verujem. Reci mi još samo za ša i onda vraćamo se na tebe. O ša se mnogo piše, o tome što to nema sreće u ljubavi, što uvijek neko pada na mlađe devojke, uvijek je tu neka burna svađa. Ša voli mlađe devojke. Da, a pa mislim tako ispada za sad. Ali ne samo to nego, što misliš, da li će njemu neka krenuti ljubavi? On stvarno ispada da je ogroman maler. Ili je možda on sam kriv za to? Šta ti misliš? Pa ne znam. Ja mislim da prosto možda nisu te devojke baš njegovi tipovi, on se možda onako zaleti za njih. Mislim da nisu te devojke tipovi za njega, on je malo eksplozivan, ide sve srcem, kao što bih ja verovatno išao, ali to je greška za njega. Mislim, tako se ispostavlja, vidi se da je to greška. Ja verujem da svakog čeka svoja životna ljubav, pa i njega. Imao je brak iza sebe, onda je imao drugi brak, tako. Sad ima, koliko sam ja upućen, a stvarno ne gledam, ne stižem da gledam. Pa ima neku Mionu, ali kaže da to neće baš da uspe, opet se svađaju. Neku devojku ili da kažem partnera. Vreme će pokazati. Ako budu mogli tamo da hendluju i da prosto nađu neki zajednički jezik, verujem da će po izlasku još bolje funkcionisati. Ja mislim da ako tamo pregrme taj period, da napolju je sve mnogo lakše. Možda i uspeju, vidjet ćemo. Dosta o reality, udovite s realityom, sad reci mi ovako. Nedavno iskrivala ova afera između reality učesnice i Peđe Medenice. Evo ti si od uvek važio za zavodnika, vezivali su tu medijima, ne znam, za Mimi Oro, za Sanju Stanković, za brojne te atraktivne cure. Da li ti imaš, možda rekao, aferu, naravno, tu si bio slobodan, sad nadamo se da ne, sigurno nismo... Ne, ja nemam... Da li se plaši da će izaći neka priča, lupa Mišel je bio sa tom i tom? Ja nisam imao nikakve afere, iskreno ti kažem, ja sam imao neke dugogodišnje veze, tako da Mimi Oro, na primjer, konkretno odgovara na pitanja. Mimi Oro je osoba koju ja dugo znam i devojka s kojom sam se ja viđao u nekim zajedničkim društvima. Tako da sa Mimi Orom nisam imao ništa. Što se tiče Sanje Stanković, nisam imao ništa. Nju sam upoznao u reality programu. Mogu samo da kažem reči hvale o njoj, da je super devojka, da smo lepo funkcionisali tamo. Ja nisam neko baš ko je imao neke skandale, afere, rekla, kazala i tako dalje. Tako da... Što se tiče ove afere, sad što pominješ za Peđu Medenicu, ja mogu samo da kažem za Peđu Medenicu da je to dobar kolega, da je izvrsan muzičar, tekstopisac, kompozitor. Sad, da li on imao aferu, mislim, nikom ja nisam držao sveću, tako da ne mogu to da znam. Svak nosi svoj krst i svak zna šta je radio, a šta nije. A da postoje afere na javnoj sceni, pa postoje sigurno. Postoje i sigurno neke afere za koje se ne zna, pa će se tek saznati. Da, a kaži mi, da li su tebe savjetovali tokom tvoje karijere da plasiraš neke skandale, makar i lažne priče u javnost, čisto ono zbog marketinga? Pa meni su sa strane neki ljudi govorili da je dobro da se prave neki skandali i da se prave neke priče. Međutim, ja se nikad nisam trudio i uvek sam nekako stavljao muziku na prvo mesto. I samo muziku i samo pozitivu i samo osmeh, dobra pesma, kvalitetan vokal, to je to. Nisam teo nikada da se bavim nekim skandalima, da izmišljam neke priče kako bi se ja vrtio po novinama, ne pada mi na pamet. Tad, a kamoli sad, ipak sam ja sad porodičan čovek, sad tek ne bi to radio, nisam radio ni tad. Nema tu neke razlike kada sam bio momak i sad kada sam otac ili oženjen čovjek. Naravno. A evo sad mi je... Uglavnom, šta mogu da kažem? Mogu da kažem da ne postoji nikakva afera, nemam nikakve afere. Ne postoji da neko može da se javi od devojaka da ja imam... Možda izmisli neka. Imaju pravo. Ali to se uvek da demantovati. Sve što je laž, ostaće laž. A istina će uvek isplivati. Sad kažem, Mija je jako mala, sad malo onako intimno pitanje, da li ti i Ana planirate proširenje porodice? Da li biste volili još dece? Moja supruga, kao što si malo prenavio, je jako mlada. Moja supruga ima sada 22 godine. Pa dobro, ti si mlad. Pa da, ja sam mlad, ali opet razlika između nas je, kao što si malo prije rekao, 13 godina. Mija nam je sada mala, fokusirali smo se na nju, da planiramo, Bože zdravlje, u budućnosti proširenje porodice. Naravno, ko to ne bih želeo, želim i ja. Voleo bih, i to sam rekao više puta, voleo bih da imam što više dece, da budemo jedna velika porodica, ali opet nekako, opet onaj sve gore diriguje, ja verujem u to i kako on kaže, tako će biti. Naravno, i mi moramo da se vodimo nekim putem i da se trudimo za to. Voleo bih da imam više dece. Sad, ne bih da prenaglim posle prvog odmah i drugo.
prosto da se supruga malo oporavi. Imala je onako malo teži porođaj, nije bilo nikakvih komplikacija, ali sad čuvamo Miju, pa vidjet ćemo za Naravno, kako je suđeno. Dosta smo pričali o tim tvojim planovima, a recimo ovako sad za kraj, koja je tvoja neka neostvarena želja? Šta si ti, da li imaš neku želju, nebitno da li je to vezano za karijeru, možda neki koncert, veliki, možda neki veliki album, veliki uspeh ili privatno? Šta bi mogao da nam kažeš kao želja? Što se tiče želja, životnih želja, ja sam ispunio svoju želju. To je da se ostvarim kao otac, da, daj Bože, kao što sam rekao, da bude još više tih uloga. A što se tiče karijere, imam želju da nekako izbacim kompletan album. Razmišljam već neko vreme da pesme koje sam do sada snimao za produkciju kuću odakle sam ja počeo, da dodam još nekoliko pesama i da formiram jedan album, pa to da izdam. To je neka želja što se tiče karijere. A da li imaš u nekom velikom koncertu, ne bih da je to Majdan, Sava centar, možda Arena, je li imaš takve neke snove? Pa nekako to ide redosledom, jel? Da izdam album, da se pročuje album, da album dobro prođe, pa onda da nastavimo. Ne volim ništa da pričam unapred, naravno voleo bih. Davne 2011. sam pevao u Areni, kada je bilo finale, tada sam osvojio 4. mesto, a sada bih voleo da izađem onako po izbacivanju celokupnog albuma ili više albuma i onda kad stanem tamo da onako zatvorim oči i da se setim davne 2011. I da dam još više od sebe, ali onda kao samostalac da napunim, na primjer, Arenu i da pružim dobru zabavu, dobru pesmu. Voleo bih to zaista, da. Sigurno smo da te čeka veliki uspeh. Ja se nadam. Hvala ti puno još jednom, sjajan sam. Hvala vama puno. Još jednom veliki pozdrav za sve gledalce Hype televizije i nadam se da se družimo uskoro ponovno. Naravno, sigurno.